Bavi. Pamuk. Pamuk. Sad će nas oteravaj, brat. Brkonja. Gledaj ga, brat, šta mu radi, na punu. On je crveno. Ti izvino. Abi, crveno. Red. Red. No red. Gde idemo, ne znamo ni mi, brat. Da si, kide si. Alaptin abi, 50 bozuk var mı? Amore komore, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. E, sad smo jebali ježa. I dobro jutro, prijatelji, dobrodošli u novi vlog 10.39, čekamo papiri, na carinu smo, dan 6, nemam više prsti, 6. Evo, gde smo, ko nije pogledao, nek pogleda prošli vlogovi, u Tursku smo, čekamo carinski papiri, utovarili smo sapu neki i vraćamo se za Leskovac prema granicu, da nas zdravlje Bože ako stignu papiri. Evo ljudi, idemo tamo da vidimo, ima neka hrana, da idem ja kasvetno, dok mogu, a ne posvet, ovaj neće stane nigde. U Izmir ne otidemo se, zmajemo mrzelo ga, tako da jedino Vojma Janjić mi bude i kvalitetno jedenje. Tako da, mislim kvalitetno, ne znam koliko je kvalitetno, nešto me ne greje sunce, pogledaj brate kako je tamo, ali bolje nego pašteto. I ima neke stvari ovde ispred, neki čovek prodaje, pa će da vidimo kakve su i šta su, da vidimo da li ima nešto kvalitetno. Eno ga tamo. Evo prijatelji, naručili smo chicken i sad idemo kod ovog gospodina da vidimo stvari. Ajde, Duže, sviđali ti se nešto? Sad će vidimo. Kako ti se čini? Sad će vidimo. Dobra, ovdje je lika. Bavi. Pamuk. Nemoj se kreš, druže. Tu sam trener. Znači, majice, što ovo koje nemate, bret? AM Grote. AB. U firma L, M, Aine. Isto ti je kao, isto je M, L. Aha, kalupi, Aine. Dakle, će im izgleda, ali. Lepa majica, vidi se. Prvim, ali. Ovo pozadnje, gledaj. Probaj go. Gdje lava kalu? Gledaj go. Konac. Abi. Abi, puma. No puma. Daj. Da vidimo od krene se. Krene se od pozadnje. To, druže, ko nov si. Da te ubili da kupiš. Ha? Ajke, vrate, puma. Koliko pare? 120. Ili? Dođi mora skovac, kaj, kupio sam u radnju 100 evra. A koje ti reče sad? A kvalitetni, je malo tu što je kvalitetnog, ajde. Nema veze. Ja ne te javre, brate, znaš što? Ne mogu likru, brate, znači ne nosim ono. A druga stvar, onaj pamuk, znači osjeća se, tačno se osjeti one hemikalije, razumeš i... Ne mogu, brate, to se jednom dva put nosi, obučeš je posle, znači odmah se usmrdi za sat vremena, ne mogu da nosim takve majice. Nije da ono, što da bacam pare brate kad mi neće odgovara, imam lom do majice. Idemo nešto kvalitetnije, ako može nešto original da se uzme. Ako ne, neću ni da uzimam. Mogu sam jedan. Evo ga Muki, jede pasulj. Stigu mu pasulj. A? Dobro je. Ovo je šta Juka Žinkova. Oljuti se. Če se sladiš dva put. Evo stigu i moj chicken. Ja čekim pojel. Hranjevo. Čekica, eh? Čekica, ko ovo je? Ovo je džinke. Če vidimo. Abo će umreš toliko sobe, ludako. A? Če umreš toliko sobe. Lepo li je? Nima li. Šta učiš? Bolje nego ne tvoje salame pokvarane. Salata, ovo ljuto, ovo šta je majonez i nešto. Luna. Šta ti stoje, brate? Ko djoša si sad? Čok pari, abi!
Beri čok, peri. Ti sam gledaš, neće uzneš. Ma, ja već uzivam kad mi se ne sviđa. Kaj fale za podu? Ma, ajde be, znaš i one majice be, bazde be, na hemikaliju be. Evo ljudi, Alisić leži, papir još nema. Ne znam kad će biti. Alisić, šta imaš da izjaviš povodom? Za BBC, ja. Za BBC televiziju. Pa čekamo papiri, vate. 14.36. Valja će budu gotovi za sad dva. Ljudi, još nema pomaranja. Parking je pun. Prijatelji, idemo da jedemo opet, jer kasnije nema ništa, to će ni bude u naredne 24 sata. Preko da vam pokažem, sad po dan gledajte ovdje šta je haos. A ovamo na granicu kad budemo otišli ima da bude 10 puta gora situacija. Tako da pratite sadržaj, da vidite kako se mučimo. A vi uživate, brate, kraj malim ekranima. Evo tako, Munjo? Kako? Evo tako? Tako, sve je tako. Šta je tako? Sve je tako. Hoćeš, Munjo? Živjeli. E tu li se baca, u glavu li te jebem ja? Evo ga, Munja čeka papiri. Sje se potepao za papiri. Abi. Prijetno, Abi. Hvala, Abi. Police control! Helikopter, helikopter. Zovem ako treba. Para koktel, para koktel. Pozdrav, to! Nemoj se sekire, družo, trži. Ajme ga. Evo, prijatelji, 15.52. I dalje čekamo papire, baš čekamo papire. Toliko čekamo papire, daj da ih čekamo. Javila nam da je niz kustomerka, kako se kaže, carinica. Carinica nam javila da dobivamo... Večeras. Papiri večeras, tako da... I čekamo... Každje ga 24 sata će čekamo papiri sa ovom. A vi mislite lako? Neki kolege čujingi kažu turska laka. Ravna. Rav. Nije ravna, je laka. Epa k! Rav. Epa k! Urac je ravna, brej! Tako da, prijatelji, čekamo papiriće do večera. Nema veze, imaš dobri akumulator. Ima zemi. Nante, što samo da pitam? Samo pisaj cash pari. Pa ne, ozbiljno koje... Ošto ti ga prevede kad je duže? Znaš, sve je nepreciznije, nepreciznije. Sobaka. Evo, ovo su naše muke šoferske. Ne možda ni patike da očistimo ko ljudi. Samo neko blato, prijatelji. Gdje snimam? Koji treba? Evo, prijatelji, došlo taksi. Merava. Merava. Moment. Centar. Centar. Centar? Centar. Alcantar. Alcantar. Ok. Čeram da se kovo vas. A to kaži ravo. Ama malo, ben de bir şey demiyorum ama. Evo, vozimo se taksi. Vozimo se s taksi, prijatelji. Idemo prema plažu. Ne znamo ni mi gde idemo, brate. Sad će nas otera ovaj, brate. Brkonja. Gledaj ga, brate, šta mu radi, na punu. Abi, Abi! YouTuber! On je crveno. Ti izvino. Abi, crveno! Red, red! Red, red. No red! Sam ga lovi bajča na bivu. Abi, Abi. Bajča gutera. Kako ono će? Ju. Telefon. Telefon. Konam? Konam? Telefon. Yes. Hotel. Yo, no, no, broj vr. Tamam, hotel. Sen ara. Yes. No hotel. Hotel. Okay, okay. No problem. Okay, konam. Hotel, okay. Konam. No, konam.
Konum, koji konum bre, ja bosim. Vidimo se, Abi. Ja. Ne možete sporazumemo, brat. Golem grad, ej. Gde idemo, ne znamo ni mi, brat. Ja idem sa ovu sekiru po narodu. Će pomisli neko preteće poruke. Preteće poruke. Knez Mihajlova za sirotinju. This size? 42. 42, 43. 43. This. Sorry. Ja. 42 daj. Daj. 42. 42. Okay. It's okay. Kupi Aleksić papučke. Dađemo pare taksi. I sebe neće rape, probujem papučke. Pa ćete se skrpimo nešto, valjda. Uravali se. I cepene papučke. I cepene čarape, a probujem papučke. Eto, to, brate. Ne sikire se. Pa da ti nabe, ili bozuk varme? Uzeo sam si Nike papučke za 4 evra, brate. Skupe. Original. Thank you. Thank you too. See you. Kako vergle engleski, Aleksić, moto. Idemo u šetnju malo, ne znam ili digli ovako za mene. Ima pinakinje, brate. Ima. A turi... Polemo za mene. A ja put kaži. Turi bi ga među siski. Kako, kako? Turio bi ga? Ček da nađemo neko drugo. Na vu šta bih suknju digao. Ja mislim na vu desno, kad bih učvrnuo nogi bih ispravio, a? Ovo je krive. Sve što ako ću... Znaš ne pojenta? Amunjo, ispravio bih u noge kad bih učvrnuo. Sve sveticom da. Sam uvučio vate puno sa ovom. Idemo prema mora, eno ga more, prijatelji. Koje? I fuziju da primiš. Ko šta je, be fino, be vr. Bezgled. Gle, brate, ljudi si se divna travo, pije pivo. Kulijan, ovaj ima imun, ustali ga, evo, sad bi ga retnuo, nego narod smo. Ne mogu ga nateram da dođemo. Munja, peder. Čuti ga snima, ajmo što. Gle, prijatelji. Znači, ne mogu ga nateram, brate. Iz kamion mu se ni izlazi. A sedimo dva dana. Ako je dva dana vozio, 7 sata, brate. Evo, more, prijatelji, naravno, dođemo do njega. Fino, brate. Pa i ja, brate, samo da... A more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. Ajme slike, moram da uslikam nuka još jedan. Če me voli kurac, sedi u kamionu. Zatvorili ženu, brat, unutra. Ovo je tigar neki, brat. Thank you. Oh, yes, yes. Of course. Ajde go izvadi, da go isprati. Ne možete sporazumemo 3 sata, brat. Evo, stigli nam vrapovi. Ono šta je? To možda vam polaginaš. Fino, ej. Ovo je lepo, majke ti. Ne mari. Znači ja bi neku pičku munju. Evo ne sve nikako imam. Znaš koji ulesko ovac imam, Las Vegas. Ovo vatno sve neki ulesko. Nema brate ovdje da se nađe. Nema pičke za nas. Nema, sve neke babe, motane do glavu. E, ima lepe turkinje, bro. Ima ve kurac. Nije ovo za nas, ne skovac, vrći mi u stajkan se. Aj. Sviraju. Aj, lazi. Mera, babi. Čus, kusto muka. Terminalo.
Fotoğraf. Sekunda. Erden, bir. Tuburg. Tuburg fabrik. Tuburg fabrike. Fabrik. Efes. Fabrik. Tuburg. Mitnica, carina. Truk. Шофер. Ukat gumruk. Ukat gumruk. Odalje ga. Tuburg fabrike. Tuburg fabrik. Tuburg fabrik. Tuburg Efes. Efes Tuburg, yes. Nerede? Otogar. Yes. Letalne, brate. Istunirao ga čovek, da što ga napred spustio. Zatamljen, brate, napred 300%. To je ono što sam pričao u prošli video, da. Ovde sve živo zatamljuju. Verovatno je zakon neki, brate. Kamioni sam vidio zatamljen. Finish, Abi. Thank you. Ti si cure? A mi se lopljuješ me dole, jedna, to si ti kola. Koje ti gledaš? Idem po papiri pa će nima na polje. Pa stigali su ti? Stigli, stigli kurac. Stigli papir, ja. Čekaj da mi pokažeš, ne mrdaj. Munja sređuje papiri. Gde je bao nešto. Nije to nikom, to je lamo, ali merio sam se koji ne je bio papiru. Pa, ti bi voleo da bude 300. Munja završio papire, vat. O, to ljudi idemo svi za... Istanbul. Idemo, uveče krećemo, jebeš je. Da se rasisti, mnogo gužve, vrat. I krećemo, prijatelji, u red. Samo imamo koliko sati. 20:33. Guramo se polako da izlazimo među ovo i krećemo prema tursku granicu, tursko-bugarsku granicu. Pa posle to polako za SRB, to će bude za 3-4 dana. Ljudi, 3 minuta pauze i krećemo. Ima li voda, nemaš? Nemaš. Koja je cena? 19 bojas. Koja je rezervar mjera? Dizel. Ne, tam, tam. Dali smo da sipemo gorivo, prijatelji. Koliko si sipao? 80. Koliko ti imaš za... 260-70 km. Či ima do granicu valjda. Ljudi, puni smo, koliko ton imamo teret? 23,5 tone, idemo uz brdo. Troši manča. Daleko je granica, treba i preko broda idemo. Daleko je naš grad, ali nije dalje od nas i dalje osjećam. Tako da, prijatelji, uputili smo se ka brodu, pa se javljamo usput. Beograd na vodu, brate. Gdje što smo imali, brate, nedaleko od nas? Kuki tržni centar, šta je ovo, nije mjesto. A mi išli na plažu, brate. Rok je gdje smo. Teo ne, teo moraš. Idi, kome može šta? Idi, probaj. Samo ću probiti da mi se kaže, Abi, ajde, kontrolu zatvor. Traffic control. Jedno možda probaš samo. Da kada će li skolost da bude za jedno 150 miliona biliona? Briljona. Moji brat Čukun, unuci na Čukun, dedu na mog, dedu Čukun, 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 će budu. Tu i će žive, a? Tu će žive. I će gleda v asfalt. Će gleda asfalt, da gledam tri trake, da gledam u Sinkovce, jedna traka, mami. I ne asfaltirana. Vidiš Čanakale? Čanakale. E ne, Čanakale, desno.
Kuda desno? Levo desno? Desno be. Pa imaš kolove, polak, šeknik prođe. Ajde bre, prođe. On nije nigde, brate, nije da prođe. Ajde, bem ti mati. Pušta te, gas. Jebati smot, ljudi, nije da usporava, nije da gasi. Izvinjavaš mu se, izvinjavam se. Duboko se izvinjavam. Budala, je li to nekad da gasim levo? Pa je on neku koče te pustio nekada gasa, a on ti se muva pod prikolicu. Dobro ja, nego čekam. Možda ga je dao GTA po na koče da prođe ispod prikolicu. Ja sam mislio da je to teo, nego ja mogu samo da mu pomognem u Bekinu, da ga nabijem mame, mu ga nabijem. Ali što ti si prvi put u Tursku, kako imaš iskustvo sa Turskom, sa Turkinje? Ej, brate, nisu vaši Turci, iskreno. Kuj kako, kad se malo raspriča s njih dobri su, ali na primjer ovako nešto nas ne vole toliko. Ja sam mislim gore ono kad se postavimo. Nisu loši, to da za usluge su im dobri sve to. Idemo ću na Kale. Belgrade Waterfront. Las Vegas, Dubai, Nevada. Come to Turk, Habibi! Come to Dubai, Habibi! Idemo Čenekale. Mercedes-Benz. Las Vegas. Ima li ovaj u Leskovac? Pa ima, Leskovac je malo bolje. Ovo u Capital Parku u Leskovac, isto ima. Ovaj, Lacvakiki, Kapat, to sve ima u Capital Park, kakvo oni? Oni uzimaju robu od nas. Koliki tunel imam osi u Leskovac i skočim. Ne iskačem u isti tunel. 10 minuta je, ba, tunele, vega izlazi. Neli smo u Leskovac. Vega drugih dana, ovo mi se ne zove. Lile, vati. Ti tako voliš, iz ruku u ruku, vati. Pazi, pega da vija po putu. Ovaj koči, nabijam ga na. Da li će se otvori, to je pitanje. Dobro je. Dobro je, rekao tu ću stanem. Za novu godinu. Što mora? Šta nju mozika? Morate kako nju uruče, da si ide na vagu pa dalje. Kantara. Kantara. Pa možeš onda? Dur. Pera, bavi! Ja vidimo taj rezultat. Dobre. 37 tone, a? 37 i 90 kg. A to je 90 kg, ne računaj. To si ti toliki, brate. 37 i 90 kg, brate, 37 ton. A koliko je dozvoljeno? To je to, dozvoljeno. Dozvoljeno je da ne pravi 40, pa u Tursku ne može 40. Kako ga poštujem, brate? Muki. Hvala to, da si mi živi zdravo, 100 godine. Sad smo jebali ježa. A si malo sreći, brate. Kakva sreća, bre, ljudi! Teši kjur! Teši kjur, Abi! Abi! Dobro što me pretekao. Da, ti bi bio taj koji ide tamo. A te si kjur, Abi! Uđa, brate, tačno proceni to šta se radi, šta se izbiva u našim igvama. Evo ga, prijatelji, Remo, ali vi ne vidite, sad sve prolazimo pored more. Opet ko za Baksuza u mrak. Če vidite opet, ali, nažalost, znaš kakvi lepi pogledi, brate, propuštamo. JBG. Evo ljudi, prolazimo kroz neki grad, majemo se, imamo još 130 km do Čanakale, a od Čanakale još 20 km tamo gde idemo na brod, tako da neće imamo vreme, moramo pauzicu negde da napravimo, to ćemo usputo neku pumpu, odmorimo malo i nastavljamo na trajekt. Koliko fin pogled, vrate, samo ne da nije BD. Minuta. Evo drugari, pravimo pauzu. Tu smo u gradu, pored put. 45 minuta. Pola jedan skoro.
po njihovo vreme. 3:40. Odmorimo malo i idemo dalje prema Brodu. Evo Munja ručka. Ja sam još i obrao. Pa dobro, kasno upali smo kameru. Pauzica se pravi i idemo se polako. Pauza, finiš. Penjimo se uz maslinjak. Opasno brdo. Guši se manča, a? More ide, bre. More ide, bre, u devetu. Brate. Idemo sve više i više na gore, ljudi. Brdo, veliko. Onda je gore, treba da idemo se koliko vidite, ali... Odatle ne laze. Znači mi je da ovaj premijer i to je to. Bajića ga nešto sporo tera. Uspon, brate, uspon. Kažu turska laka, ravna. Neki kolege čujem kažu turska laka. Laka, ravna, gledaj. Penjemo se, nikad ne se stigli smo za Brod, sad je gužva, boga mi, ima 30 kamiona. Jebi ga, valjda će ide nekako brzo. Vidit ćemo šta će dalje da bude. Mrdemo polako, jedna tura je ušla. Sad ćemo vjerojatno mi u drugu. To jest jedna tura, druga, mi ćemo u treću. Evo ljudi, nadam se da ulazimo. Valjda će me pustiti ovaj krug, jebem ga i usta, jebem. Da će vidimo šta se dešava. Šta će biti, kad će biti. Ako me ne pusti, bit će seks. Nadam se da oće... Boga mi napredstaše se mnogo. Sad ćemo da će uđemo. Kurat će uđemo, nema ništa. Sada mi za drugu turu. Ništa, javimo se posle. Izgleda ulazimo. Mislim da ću unutra uđemo, da li ne znam, ali prošli smo prvu kapiju. Što je jako značajno. Sad ćemo da vidimo šta se dešava dalje. Da li nas pušte ili ne. Stano da ne smetam tamo. Ima dosta kamioni, jebem ti kamione. Ali si ispava, uspavao se. Sad ćemo da vidimo. Da sam toliki baks uz da me zajebeo mene. Sad će da vidimo, bože, bože. Opravlje. Teško je da stane me. Ovo nema ni mojeg. Možda i ću uđem. Stanem ja ovdje na strane, ne smetam na kamioni. Ajde ulazim. Ljudi, ulazimo. Pa ćemo da vidimo šta se dešava. To je to, mi smo ušli, pa vam se javljamo posle. Ljudi, mi smo se ukrcali, sad ćemo da krenemo. Za jedno 25 minuta prelazimo u obalu, vidiš šta su kamioni ovdje. Ceo red ovamo, ja sam skroz dole bio. Skroz dole sam bio i drugi put sam ušao.
Znači idu možda po 15 kamiona. 1, 2, 3, 4, 5. Pa do 15 kamiona, vjerujem ne više da izlazi. Lepota. Idemo ljudi, polako ali sigurno idemo. Laganim korakom. Ko da sam na Titanik došao, ej. Evo ljudi, izlazimo u trajekt. Gotovo. Sat i 20 minuta ugubno čekali smo ga i prelazili trajekt. Tako da se javljamo poslije. Evo ljudi, svići polako. Još 70 km do granice. Aleksić još spava. Mi idemo dalje. Ljudi, svanulo je. Izlazi sunce. Nema lepše. Ima 40 km do Edirne i poslije Edirne još 15-20 km. I stigli smo. Ljudi, evo stigli smo u Londru. Pun je parking, je dan, ovo smo na drugi prešli. Ne možemo da nađemo mjesto ni ovdje, nevjerovatno, ovoliko nikad nije bilo. Evo sad jurimo se da nađemo mjesto, pa će vidimo šta će bude. Ovo je ludnica. Sad će vidimo ako možda nađemo neko mjesto, da se uvalimo negdje. Pa će vidimo šta će bude. Nisam pametan. Nađemo mjesto, ali već ga zuzme. Meni je bliže Londra, će bude gore, bolje da idem gore. Ljudi, pun je parking, pun. Nema igle da ja se propne. Ova još spava, ja cijelu noć vozim. Pravo ti kajem, prispao mi se, sad se rasani. Ništa. Će vidimo šta će da bidne. Ajde, subodem negdje toliko. Evo nas na Londru. Sudeći po munjenim komentarima, ja sam spavao. Jebali smo ježa. Znači da čekamo Uskrs ovdje. Za vas je vjerovatno Uskrs već prošao. Či ostanemo do, za Velikdena? Či ostanemo da tucamo jajce ovdje? Ali vidjet će da kasne, pošto evo i sami vidite koliko smo snimali. To se sve treba izmontirati, treba se dođe kući, tako da... Što se tiče današnjeg dana, to je to, došli smo do ovaj granični prelaz. Sad će idemo nazad, mi smo znamo koliko smo mi putovali. Tursko-bugarski granični prelaz, koliko je sati? Sat je 8 po naše, 9 po njihovo. To je 8 po njihovo, 7 po naše. Stigli, tako da to... Tako da to bi bilo to, ali ili? Bo se rasališio. Zapratite na Instagramu Aleksić Moto. A što sledemo šanas nisi video? Nisam. Motor gas i nasladiš, ti spiješ. Da, da. I zapratite na Instagram. Munja 21. Voli vas bata. Lajkuj to je video ako vam se svidao. Like, share i subscribe. Do sljedećeg viđenja. I snimam vam kako čekamo na granicu. 3-4 dana. Pozdrav, laku noć. Srećna nova godina.